stoppen, wat je kan nog. Maar voor wat moet je erin verkopen? Papa, voor oké, voor goed. Ja, met een bolle. Da, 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 eerst. Hoi. Voor. Kako se setiš, znači u momentu kako se setiš? Kako se setiš da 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 odgovori? Evo vi meni imamo da uslikam. Bravo, kako? Evo. Imali smo za slikovanje. Mi se žurite sa još nekog. Imamo još 16 terena. Ivane. Iza setve koja je bila oko 20, mi da radimo ponovnu setvu, ni da ne radimo, bilo je baš ovaj problematično i tako dalje. I ja ne mogu da budem zadovoljan nove godine kako ovo izgleda, jer mi smo prošle nedelje, prošle subote imali da ga dovedemo u neko stanje da ga prikažemo i da se družimo danas i tako dalje. Jer stvarno ovde